kako je danas u Novome Sadu, reći će nam Katarina Vojnović. Izravno uključujemo Katarina. Koje poruke šalju građani ovim prosvjedima i što su konkretno vlasti do sada učinile? Saša, trenutno se nalazim na raskrsnici ispred železničke stanice gde se pre tačno dve nedelje dogodila tragedija u kojoj je stradalo 14 ljudi, a teško povređeno troje. Kao što možete videti, i dalje blokada traje, iako upravo otkucava taj moment 12.06 kada bi blokada trebalo da se završi, i saobraćaj je prethodnih 14 minuta u ovom delu grada, a vidjet ćemo kasnije i kada građani budu krenuli na društvenim mrežama da dele kako je to izgledalo u ostalim delovima grada, ali dakle ovde je saobraćaj bio u potpunosti zaustavljen. Tu su se okupili i građani i predstavnici novosadske opozicije. Napravili su se velike kolone u oba smera, a automobili su uglavnom upalili svetlosnu signalizaciju i povremeno trubili sirenama. Poenta ove akcije negde jeste da se simbolično pokaže kako je Novi Sad stao nakon što se dogodila ta tragedija pre dve nedelje, ali da se sa druge strane oda i počast onima koji su stradali, kao i podrška onima koji se i dalje bore za život, odnosno ono troje koji su prilikom nesreće teško povređeni. Kao što vidite, ovde saobraćaj polako počinje ponovo da cirkuliše, a inače, kako nam je javio i naš dopisnik koji se nalazi trenutno u Beogradu i ispred zgrade Skupštine u Beogradu, opozicija je organizovala blokadu, saobraćaj je i tamo zaustavljen na ovih 14 minuta. Pitao si me takođe i šta je do sada vlast uradila. Pa prvo bih rekla da se ovaj slučaj trenutno nalazi u nadležnosti Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, koje se pre dva dana poslednji put oglasilo, i tada je saopšteno da je oko 70 ljudi do sada ispitano, takođe i da je ovaj slučaj prioritet za tužilaštvo i da su svi kapaciteti usmereni u istraživanje šta se dogodilo tog dana, odnosno ko je odgovoran za obrušavanje nadstrešnice sa zgrade železničke stanice. Međutim, ono što kritikuju i građani koji su danas organizovali blokadu, ali i prethodne proteste, jeste to što javnost i dalje nije upoznata sa tim ko je tačno ispitan, takođe niti je iko uhapšen još uvek za ovaj slučaj, niti se zna koji tužila zapravo vodi istragu, a i pre nego što se pre dva dana oglasilo tužilaštvo, prethodnih 8 dana nismo od njih dobili nikakve informacije u vezi sa tokom istrage. Takođe, što se tiče ostavki, za sada je ostavku podneo samo ministar građevinarstva do tadašnji, dakle Goran Vesić. Iz Srpske napredne stranke najavljeno je da se očekuje još ostavki, ali oni odbacuju da bilo ko iz vrha vlasti ima bilo kakvu subjektivnu, odnosno krivičnu odgovornost za ono što se dogodilo, te potenciraju da se zapravo radi o političkoj odgovornosti i da svi oni koji će u narednom periodu i podneti eventualno ostavke će snositi tu moralnu odgovornost kao političari. Pored toga, podsjetila bi da se u poslednje dve nedelje, otkako se dogodila tragedija, i u Beogradu i u Novom Sadu organizuju razne akcije i protesti. Najmasovniji protest bio je 5. novembra u Novom Sadu, gde je prisustvovalo više od 20.000 građana, a taj protest završio se pokušajem nasilnog upada u gradsku kuću u centru Novog Sada, kao i uništavanjem te kuće, nakon čega je uhapšeno najmanje 14 aktivista. Zašto kažem najmanje? Zato što to su zvanični podaci, ali iz opozicije novosadske i drugi aktivisti, oni tvrde da se zapravo ne zna koji broj aktivista je uhapšen. Tako da, to je još jedna stvar koja se sa ovog skupa danas tražila, kao i sa prethodnih, a to jeste oslobađanje svih demonstranata koji su uhapšeni nakon tog 5. novembra, a istovremeno ukazivalo se i na taj po njima apsurd da dok su demonstranti u pritvoru, i dalje niko nije uhapšen zbog same nesreće.